Ti si bio šef odborničke grupe, kažem bio, još uvek se ne zna šta će i kako će. Makar sam ja ili neki od medija, malo smo pregovorili da mora bude češki kontakt. Ajde sad ne gradske uprave, sad je to krizni štab, da Piroćancima kažemo sve ono u što mogu da posumnjaju ili sve ono što direktno pa tako postiče neke glasine. Sad dobro, moraš da vodiš računa o šta ćeš da kažeš. A vidite ovako, što se tiče same skupštine, mi smo imali tu poslednju skupštinu koja je trebala da prethodi, jel tako, izborima. Izborne radnje su krenule, zaustavljene su kad je i sama vlada to odlučila u konsultaciji sa svim političkim opcijama koje su imale nameru da izađu na izbore. Mislim da je pre svega prvo fer i korektno da se ova situacija nikako ne upotrebljava u političke svrhe. Građani će to sigurno prepoznati, one koji to rade. Prvo, to nije korektno, a s druge strane mislim da svako ko to radi može da ima samo kontra efekat. Što se tiče gradske uprave, gradska uprava, koliko ja imam informacije, nesmetano radi, obavlja svoj posao, sad jeste krizni štab. Mislim da sve servisna javna preduzeća kao što su Komunalac i Vodovod rade lavovski deo posla, da se svi kvarovi otklanjaju, čak i po neke investicione radnje, kako čitam, se dešavaju. 8. septembar kreće. Da. Pa krenuće još mnogi stvari koje su planirane, odnosno sve ono što je ugovoreno, nadam se da će ići svojim tokom. Malo mi je krivo i mislim da će država preraspodeliti sredstva za ono što smo planirali ove godine da konkurišemo i da radimo, ali ajde vidimo o tom potom. Vidjet ćemo kako se potrošnja budžeta odvija i kako se u stvari punjenje budžeta odvija, što je dosta važno. Trebamo da imamo na umu to da dosta građana, ne želim da kažem ne poštuje svoje obaveze, ali trenutno ne vrši plaćanje, pa samim tim i državna kasa trpi na tome, a imamo ove vanredne izdatke, ali ima ko o tome brine, mislim da će sve da bude tu u redu ukoliko ovo vanredno stanje ne traje dugo. Opet pomenjam, što se tiče grada i gradske uprave, mislim da je tu za sada sve u redu, u stvari siguran sam da je u redu i da grad svoje obaveze izvršava, nadam se da će tako i ostati. Ne, neću, tražim od tebe obaveštenje, ja sam ok što se tiče funkcionisanja, ali više informacija, učestalija saradnja, svakodnevna saradnja s medijima da se narod ugovori. Tu ne mislim samo na gradsku upravu, već i na ljude koji direktno brinu o našem zdravlju, da ih sad ne nabrajem. Jer što više informacija ljudima, to manja glasina. Prvo da vam kažem, nisam čuo celo pitanje, imamo prekid u mreži, ali ovo poslednje što ste rekli, što su tačne informacije, to je manje glasina, tu se apsolutno slažem sa vama. Relevantni mediji, relevantna informacija koja se sa više izvora uzima i na više načina proverava, što vi novinari mnogo bolje znate od mene, služit će ovom društvu mnogo više nego u redovnim okolnosti. Slažem se da saradnja sa medijima treba da bude dobra. I apelujem na građane da ništa ne veruju glasinama i ne izjavljuju na svoju ruku, jer to zaista može da doprinese nekoj vrsti panike ili bar nekoj vrsti nepotrebne zabrinutosti, pošto smatram da smo već dosta zabrinuti oko ovoga. Znate, na društvenim mrežama se čuje te zaražen je te zaražen je onaj, te otišao u bolnicu, te bio ovde, bio onde, ispostavilo se da pola i više od pola tih stvari zapravo nisu tačne. E, zato treba, Miloše, zato treba davati informacije da do toga ne bi dolazilo. To je moj stav. Svakako, slažem se sa vama i nadam se da će ta komunikacija, ma kakva bila, da bude bolje nadalje. Što se mene lično tiče, stojim na raspolaganju. Miloše, hvala ti. Žarko, čekam taj dan kad ćemo se vidjeti negde na polju. Sve najbolje te želim tebi i porodici. Želim vam dobro zdravlje vama, vaše porodici i vaše novinarske ekipe. Hvala lepo.